Mokroj smo školi. Ne toliko mnogo studenata koliko mnogo pametnih i dobrih studenata. Mislim da vi već to imate. Treba vam podrška, ja mislim i financijska, da ne bi bili stalno u krizi, jer svi jesmo, a što bi vi morali biti, jer vi ste budućnost ovoga naroda. U najboljem smislu te reči. I to nije demagogija.